Trenutno je upošljeno 206 radnika. Od toga je 156, ja mislim, ne možda je 156 je u stalnom radnom odnosu, ostali su na privremenim, povremenim poslovima, na određenom onom, u određenom statusu, u statusu rad na određeno vreme, kako se već zove, dobro. I ostatak je nekih, pa 35, 6, možda nešto više, su radnici preko agencije. Potreba je da svi ovi ljudi budu u stalnom radnom odnosu, ih ne bi ni imali, da nam nisu potrebni i moguće da treba još. Kada uzmete u obzir sve ovo što sam ispričao, šta sve treba raditi, sve ove temperature, verovatno fale radnici zelenila, stalno nam se šire površine koje radimo i nove asfaltirane ulice i nove zelene površine i samo je prošle godine dodat samo park oko otvorenog bazena koji je ogroman, koji se tretira svakodnevno, pa malte ne je tu potrebno svakog dana bar jedan ili dva radnika. Tako da, ali to nam je, evo, da kažemo da je to neki, ajde, optimalan broj. Mislim da je prosek naših zarada negde oko 77-8 hiljada dinara, negde smo tu, nažalost, ispod pirotskog proseka i ispod proseka Republike. Posljedica onog perioda od 6-7, koliko već godina, kada su nam plate bile zamrznute i kada su bile umanjene 10%. Ja želim sa njima da pravim jedan korektan dogovor. Vrućine su ogromne, mi moramo da ispoštujemo naše radnike bez obzira da li ima neka naredba od negdje ili ne. Čim je neki narandžast ili crveni alarm, to je već signal da trebamo izmeniti radno vreme. I naš je dogovor otprilike tako, da se radi prepodne do 11, posle podne od 5, 6, pa nadalje. Neki su hteli da rade od 4 ujutru, pa oni dođu od 4 pa rade do 12, koliko već tu ima, pola 12, pa idu. Kažem, pravimo jedan dogovor kako je njima lakše, meni je manje bitno u kom će trenutku oni obaviti svoj posao, bitno je da ono što smo zacrtali za taj dan da se završi, ali imamo tu ovaj razgovor i dobru korelaciju, tako da se nadam da su ipak zaštićeni od ovih vrućina koliko se može.